Bravo, ja sam Aleksandra Ivremović iz Beograda, imam 24 godine. Htela bih da podelim moje iskustvo sa ljudima. Generalno danas ljudi mahom imaju probleme sa svojim zdravljem zbog nezdravog načina života, pre svega ishrane, onda korišćenja duvana, alkohola, svih raznih destruktivnih načina života, upražnjavanja destruktivnih načina života. Između ostalog, i ja sam bila deo toga dugi niz godina i počela sam da primećujem određene promene na svom telu, na svom psihičkom i fizičkom zdravlju i izgledu. Znala sam da nešto nikako treba, ali nisam nailazila na razumevanje komercijalnih lekara, ni čak ni svojih bliskih ljudi koji mi okružuju svoje porodice. Tražila sam izlaz, tražila sam rešenje, ali nekako mi se činilo da je to jako teško, jer ovo društvo koje nas okružuje nameće takve neke trendove života koji ne sudejavaju do koncepta zdravog života. Tako da sam ja pomoć tražila u raznim lekovima, raznoraznim doktorima koji su hteli da me leče na ovaj ili onaj način, ali ništa od toga meni nije konkretno bilo. I onda sam slučajno tražeći neke informacije o zdravom životu i zdravoj ishrani naišla na internetu na neka predavanja u kojima mi je sugerisano da trebam da promenim prvenstveno način ishrane, da pređem na sirovu hranu, prvostepenu hranu i da promenim neke životne navike. Jedna od tih životnih navika loše koje sam upražnjavala je neadekvatna fizička aktivnost, neadekvatan san, konzumirala sam duvan i alkohol, što je jedna od... To su stvari koje su danas jedna od vodećih uzroka smrtnosti u svijetu. Imala sam posledice od svega toga koje su bile hormonski disbalans, ušla sam u endokrini sindrom, prestala je da mi radi hipofiza, onda uzročno posledično sam imala problem sa kožom, nizak šećer, nizak pritisak, loša periferna cirkulacija, imunitet mi je bio jako slab i napadali su me virusi. Moj organizam je bio mnogo iscrpljen, spavala sam puno, brzo sam se umarala, nikako nisam mogla da se odmorim. Osjećala sam se jako loše i nisam bila srećna. I prešla sam na ovaj novi način ishrane. Promenila sam loše životne navike i vrlo brzo sam počela da se osjećam bolje. Za samo 10 dana sam već osjetila potpunu promenu u mom organizmu. Manje sam spavala, bila sam mornija, raspoloženija i da se bavim tom fizičkom aktivnošću koja je neophodna da bi se i dalje osjećala još bolje. Konzumirala sam isključivo sirovu hranu, prvostepenu, hranila sam se voćem, povrćem, žitaricama, orašastim plodovima, bila sam puno tečnosti. Desio se potpune preporod mog organizma. Sada bi mogla da sugerišem ljudima da počnu tako da se hrane, međutim oni bi uvek našli neki izgovor, pokušavali bi da spuste malo loptu, da možda probaju nekim lekovima, biljnim lekovima, međutim moram da sugerišem da je to sve jedna zabluda koja ne vodi u rešenje problema, već samo odlaže neke posledice. Najbolje bi bilo kada bi ljudi mogli
da odmah počnu da konzumiraju zdravu ishranu, da spavaju u zalasku sunca, da upražnjavaju adekvatne fizičke aktivnosti, znači nije previše da iscrpljuju svoj organizam, dosta tečnosti. Evo, konkretno ja povrh svega toga sam konzumirala i biljnu formulu, žensku formulu doktora Nikole Šavije i ona mi je pomogla da rešim taj problem sa hormonima. Posle 6 meseci perioda u kom nisam imala ciklus, tada sam dobila ciklus. To je, mislim, rešenje mojih problema, ali ja uopšte ne planiram da prestanem da upražnjavam ove konstruktivne životne navike, već planiram da to postane moj način života, moj stil života. Jednostavno tako se osjećam dobro i mislim da ništa drugo ne bi moglo da mi ponudi nešto da bi se bolje osjećam od ovoga kao što